Od jula do danas lanac apoteka Benu je preuzeo 28 gradskih apoteka, a tri će biti po najmodernijim nemačkim standardima. Jedna od njih otvorena je danas na mestu postojeće gradske apoteke na bulevaru Oslobođenja 41. Druge dve biće otvorene uskoro i to na Limanu i na bulevaru Mihajla Pupina. Gradska vlast zadovoljna je rešenjem koje je, napominju, prve te vrste u Srbiji. Hoću vam kažem da smo mi ispred grada veoma zadovoljni što smo zajednički završili jedan proces koji nije bio lak, koji nije bio jednostavan, što smo bili pioniri u celoj Srbiji i na jedan sistemski način rešili problem, ja ću nazvati problem ili izazov s kojim su se suočavale državne apoteke i model koji je grad Novi Sad sproveo i našao partnera u Benu je danas model kojim teže većina opština i gradova u Srbiji. Hoću se zahvalim, retko to činim, ali bio bi red da se zahvalim mojim saradnicima koji su iznali najveći deo tereta i pripremili sve ovo i naravno da se zahvalim i Benu što je dao i bolju ponudu nego što je morao, pošto je bila jedina ponuda, oni su dali ponudu koja je veća od one početne cene i mi ćemo prihodovati, samo da znaju svi građani Novog Sada, pola milijarde dinara u budžetu grada Novog Sada od ove koncesije. Dobili smo i dobit ćemo najmodernije apoteke. Naše gradske apoteke će uz podršku Benua biti najmodernije, najopremljenije, najatraktivnije, sa najboljom ponudom. Nema tu volite nekog ili ne volite, neko vam je drag ili vam nije drag. Kad vam dođe nemački Feniks i kaže ovde poslujemo najmanje narednih 15 godina, onda znate da je Novi Sad dobro mesto za poslovanje. Preuređena apoteka radi po najmodernijem nemačkom 0-2 konceptu koji podrazumeva najviše standarde, kvalitetnu opremu i asortiman. Ne treba zaboraviti da će sugrađani i dalje moći u Benu apotekama da uzimaju lekove na recept. Ova apoteka je primer kako Benu vidi budućnost apotekarstva u budućnosti. Šta Novosađani treba da dobiju i šta će dobiti ovakvim konceptom apoteka? To je, dakle, zaista najbolja snabdevenost najmodernijim, inovativnim, kvalitetnim lekovima. Dobit će apoteku otvorenog koncepta bez ikakvih barijera i fizičkih i jezičkih. Dobit će najbolju moguću uslugu od naših farmaceuta koji će im stručnim znanjem pomoći da rešavaju svoje zdravstvene probleme. Podsjetimo, sredinom godine je lanac apoteka Benu nemačke kompanije Fenix postao novi koncesionar apoteke Novi Sad. Njenim objektima upravljaće u narednih 15 godina. Kako navode, u ovoj kompaniji sa poslom su nastavila 43 radnika koja su i pre koncesije radili u gradskoj apoteci, a zaposleno je 20 novih ljudi. U ponudi je veliki izbor lekova, posebno medicinske i dekorativne kozmetike, vitamina i drugih dijetetskih suplemenata, koji čine standardni asortiman Benu apoteka u Srbiji.